Visoke temperature tokom čitavog oktobra meseca čini se da su išle na ruku ratarima. Razgovaramo sa jednim od njih ovde na području naše opštine, Orašac je u pitanju. Rajko Lucić obrađuje skoro 28 hektara zemlje. Rajko, reci mi, da li je kukuruz skinut, sa koliko parcela i kakva je godina bila za kukuruz? Pa kukuruz je skinut, godina je solidna, nije loše, nije ono pravo, ali ima. Solidno. Na kojoj površini je bio? Pa negde oko 7 hektara. I koji je prosečan rod, koji je prinos? Pa negde oko 7,5-8 tona. Slično vreme imali smo i prošle godine, dug sušni period. Prošle godine bila je rekordna kada je kukuruz u pitanju. Jeste, prošle godine je bilo dobar kukuruz. Jeste, bilo malo suša, ali poslije malo grad ga oštetio, ali poslije bilo kiše i solidno. Bilo, prošle godine je bilo bolje. Ne može se u poljoprivredi bez kukuruza, posebno kada se kombinuju i ratarstvo i stočarstvo. Kažu da ovde na području Šumadije puno ratara kukuruz obradi u silažu. Koja količina, koju si ti količina ostavio, koju si pretvorio u silažu? Pa ja sam 2,5 hektara u silažu i 7 hektara smo imali za branje. Biće kvalitetna silaža? Jeste, silaža je prva liga. Klima je ove godine i vreme pogodovali su kukuruzu, setva pšenice je počela, kažu da je optimalan rok do 25. oktobra. Yes. Dokle si ti stigao? Pa ja sam nešto posijao, nešto tek treba da sijem i tako. Kažu, suvo je dosta, čekamo kišu, pred kišu da sijemo. Sutra ćemo nešto i utorak, oni javljaju posle srede i četvrta kišu, pa nadamo se kiši kada će biti. Na onim parcelama na kojima su ratari zasijali pšenicu, ona je već nikla. Kakvo je tvoje iskustvo? Pa jeste nikla, ali nije svud jednačita. Ima gde je nikla, ima gde nije nikla. Gde je suvo, stoji prazno. Ja čekam kišu da posijem pred kišu, pa ako bude kiše da nikne. Ako ne bude, kad bude kiša, ono će da nikne. Šta ćemo da radimo? Prošle godine je bila skupa setva pšenice i cena nafte, moralo je duboko oranje zbog dugog sušnog perioda. Ove godine donekle bolji uslovi za setvu. Pa jeste, prošle godine je bila najskuplja nafta za setvu pšenice. 170 dinara nafta bila, a ove godine je malo manje. Uče se ratar iz godine u godinu, menja se klima, što znači da se i pomeraju rokovi setve. Pa jeste, svake godine sve kasnije i kasnije se sije pšenice. Ranije smo sijali od 8. do 20. oktobra posijemo pšenicu i do Svetog Luke ona nikne za 10 dana, 12 ona nikne ove godine, tek treba da sijem. Šta kažu tvoje kolege ratari ovde, kako oni napreduju setvi? Pa i oni nešto su spremili, nešto posijali, nešto tek treba da siju i tako. Koje sorte, kada je kukuruz u pitanju, koje sorte hibrida dominiraju na ovim prostorima? Šta se obično sije? Ja sijem Zemun polje i sijem ovaj Syngentin Zoan za silažu. Njega isključivo sijem za silažu, a Zemun polje sijem za branje i tako za. Mogu i da krunim nešto, ove ranije sorte i tako. Da li pratiš i savete stručnjaka? Kažu da je uglavnom zastupljena konvencionalna proizvodnja ovde u Srbiji, međutim kako je unaprediti, potrebno je i dosta primjene hemijskih sredstava. Da li je s obzirom na onaj kišni period kada je kukuruz klasao i kada je kretao, da li je moralo puno agrotehnike primeniti? Pa jeste, moralo. Ja sam uvek agrotehniku puno iskoristim za kukuruz. Pre nicanja uvek polivam, pre nego što nikne i posle ako krene trava, još jedan put polijem i nikad nisam imao problem. Čini se da nekako da se okrećemo više kukuruzu, smanjuju se površine pod pšenicom. Da li možda emiratori kada kreću u planiranje setve, da li uzimaju obzir te klimatske promene koje sve manje pogoduju pšenici? Pa ja sijem i svake godine isto. I pšenici i kukuruze. Ne možeš svake godine siješ ti pšenicu na pšenicu ili ječam na ječmu. Mora se promeni kultura. Ili kukuruz, ili suncokret, soja. Ne možeš svake godine jedno isto da se sije. Mora se promeni kukuruz, pa pšenica, pa opet kukuruz, pa pšenica i tako. Šumadija je poznata po tim rasparčanim parcelama, usitnjeni posedi. Koliko su veliki troškovi svakodnevnih odlazaka na parcela i na njive koje su udaljene? Pa veliki su troškovi, meni su sve njive daleko.
Dole u Kopjarima 7 km nam odavde daleko. Ali dobro, dole imam u mestu 7 hektara naše zemlje i radim još 4 hektara u zakupu. I ništa se ne bi moglo bez savremene mehanizacije? Ne može bez mehanizacije, ne može ništa. Šta sve posjeduješ? Pa imam sve od mehanizacije. Imam 3 traktora, imam kombaj za kukuruz, za žito nemam, samo za žito nemam. Sijalice sve imam, balirku, rolo, ove bale imam, kupio sam mašinu za vakumiranje bala, zeleno vakumiranje deteline i tako. Sve imamo od mehanizacije. Da li si imao i neku podršku strane Ministarstva poljoprivrede ili lokalne samouprave u nabavci mehanizacije uopšte kada je poljoprivreda u pitanju ili je sve to bilo iz sopstvenih sredstava? Pa isključivo iz sopstvenih sredstava. Imao sam povraćaj od opštine, podnosio sam za ovu motalicu što sam kupio, oni su mi vratili 40% za kosačicu isto, tako. To su mi vratili od opštine, mislim. A od ministarstva nisam. Podnosio sam zahtev za traktore, ali nisam prošao i ništa nisam dobio. A pare sam morao da dam.